Moja naredna gošća je nutricionistkinja, preduzetnica i fitness instruktorka iz Novog Pazara. Upoznali smo je na TikToku i Instagramu kao ženu koja deli fitness, biznis i nutritivne savete iz ugla islama kao načina života. Jedina u svojoj porodici nosi nikab. Kako se sprema za post, kako trenira, šta najviše voli da kuva i kako se nosi sa komentarima na društvenim mrežama, reći će nam upravo Zilha Trtovac-Makić. Ona je gošća 150 minuta. Zilha, zdravo i dobrodošla. Bolje vas našlo, što se kaže. Hvala na pozivu, Branka. Drago mi je da sam ovde kod vas u studiju. I meni je drago što si došla i upravo i ono što radiš na društvenim mrežama jeste da razbijaš predrasude koje mnogi ljudi imaju, ali ti upravo radiš ono suprotno, pričaš zapravo sve kako jeste. Pa kako si uopšte došla na tu ideju da kreneš, da se obraćaš ljudima na društvenim mrežama, da pričaš o svom svakodnevnom životu i o svim stereotipima koje se vezuju za vašu veru? Pa na prvom mestu morala bih tu da dam zaslugu mom bratu koji je odavno u tim, da kažem, internet vodama i poznavajući mene, jel da, kako njegova sestra ima određene kvalitete za koje on misli da treba da čuje još više ljudi. Smatrao je da su društvene mreže pravo mesto da ako ja budem uspela i umela da to prezentujem na što bolji način. Kao što si rekla, i razbijamo predrasude, ali između ostalog i sebe zaposlim, odnosno da se bavim sa svojom strukom i da dođem do svojih klijenata, što je zapravo i suština svih tih društvenih mreža, da svi na kraju krajeva danas promovišemo svoje usluge preko društvenih mreža, jer to nam je danas kao neka druga vrsta vizit karte. Dobro, jasno je da to si baš i lepo rekla. Hajde da krenemo negde od početka. Kad kažem od početka, mislim na to da upoznam uopšte gledaoce sa tobom. Ti si islamske veroispovesti, ali si govorila da roditelji tebe nikada nisu terali i primoravali da nosiš hidžab ili nikab kao sada, već da si ti sama u jednom trenutku osetila to da ti je potrebno i došla zapravo na tu ideju. Islam je način života i nama je jednostavno kroz veru dostavljeno rešenje za svaki problem. Bukvalno onaj ko malo više i bolje iščitava, bilo da je to ishrana, bilo da je to zdravlje, pa jel da, znači imamo definisane stvari za svaku situaciju. Istina je da roditelji nisu bili, da kažem, praktičari vere u, da kažem, u vanštini, ali u našoj kući se i takako poštovao, na primjer, post meseca Ramazana. Međutim, kako je post meseca Ramazana farz, to je znači stroga naredba da je dužan musliman da posti isto kao i što vi u vašoj veri imate post. Znači, na istom stepenu je i obavljanje namaza, na istom stepenu je i nošenje hidžaba za ženu muslimanku. Ja sam hidžab počela da nosim kao apsolvent u svojim 20. godinama. Mislim, bila sam ja svesna obaveznosti nošenja hidžaba, ali baš kao i mnoge žene muslimanke, jednostavno nisu možda spremne u datom momentu da se odluče na taj korak. Baš iz tog razloga što uvek ima neki možda pritisak sa strane šta će ko da kaže, šta će tako da misli ili između ostalog da li će moći da se ostvari u tom nekom poslovnom smislu sutra šta bude želela, planirala i tako. Od 2001. 2002. sam ja bila ovde student i znači ovde sam studirala do 2006. Ja sam kao absolvent počela da nosim hidžab i ostalo mi je bilo još 8 ispita. Razlog najveći što sam se odvažila jeste, pričala sam u nekoj od proteklih emisija, upoznala sam dve cure u džamiji ovde, u Bajrakli džamiji, koje su rodom iz Srbije i koje su jednostavno prihvatile se islama, ali su bile praktično pa na jednom, da kažem, desetom stepenu od mene kao rođena jelda muslimanka. Ja nisam imala ni sa čim da se pohvalim pred njima. Znači, bukvalno to mi je malo bilo, kako da kažem, osetila sam neku dozu ljubomore. I to je tako jednostavno krenulo, jelda, stepenica po stepenica. Znači, ja kažem hvala Allahu što mi je to olakšao i eto, i dokaz svima onima koji razmišljaju da ne može da bude hidžab prepreka ukoliko žele da se bave nečim
s čime su voleli uvek. Znači, eto, ja se, alhamdulillah, bavim i nemam problem sa tim. To je ta neka, da kažem, kratko priča. Samo da razjasnimo gledaocima, ti sada imaš zapravo maramu preko celog lica, samo ti oči vidimo i to je nikab, je li tako? Jeste, znači, marama je kao i svaka marama, a ovaj deo, da kažem, materijala se naziva dodatno još nikab. Suština hidžaba jeste pokrivanje ženske lepote. Mada uvek kažem, kada god sam u nekoj emisiji, uvek se dohvatimo tih nekih fizičkih karakteristika, dok bez obzira koliko god vi osobu možete da vidite, nikad ne možete da budete sigurni kakve ona zapravo, znači djela i radnje su ono što osobu opisuju, a ne samo taj fizički izgled. I baš zbog toga u saradnji sa mojim klijentima koji imaju klijenticama, koje imaju problem sa tom, jel da, nesigurnošću zbog fizičkog izgleda, nekako im ja to na najbolji način predstavim da nije to samo ono po čemu treba neko da te pamti i poštuje. Kod mene otac razvio jednu mnogo finu svijest o tome da od malena bilo je lepo da ti neko kaže da kompliment da si ti lijepa i sve to, ali mnogo je još lepše kad ti neko kaže da si pametna, sposobna, uporna i to su neki kvaliteti kojima žena treba, ja mislim, po meni više da teži, jer danas faktički uz ove filtere i ne znam ti plastične operacije vi tu lepotu možemo i da kupimo. Naravno, i to. Znanje je malo teže. I ne treba da bude u prvom planu. Ono što je zanimljivo da ti na društvenim mrežama na vrlo duhovit, pa i sarkastičan način Tačno. Zapravo pričaš o svemu i predstavljaš. Ja mogu evo samo neke da od njih pročitam. Ja sam žena sa nikabom, naravno da treniram samo u svojoj teretani ili u teretani gde su samo žene. Ti si inače fitness instruktor. Da, radim. Od 2019. radim u teretani. To je fitness centar u Novom Pazaru. Bank se zove, teretana MVP. Tu sam već, znači, od 2019. Imam svoju fitness salu. Tu radim već, kako rekao, 2019. i imamo potpunu intimu, razumete. Znači, uglavnom su moji klijenti, moje klijentice nisu samo žene koje su pokrivene, budu žene i otkrivene. Znači, uglavnom su, na primjer, neke, što znam ja, profesorice. Imam dve profesorice iz srednje škole, imam sa fakulteta profesorice. Jednostavno vole da imaju taj individualni pristup, da se ja njima posvetim, da imaju ono male grupe radim, to je svega maksimum 6 žena i ono, naravno da ću da vežbam tu. Pošto si samo sa ženama, da li si pokrivena i dok treniraš? Ne, naravno, to su samo žene. Znači, treniramo svakako odgovarajuću sportsku opremu. Evo i prva ti, nećeš da treniraš u suknji, nego ćeš da treniraš u fitness odeći, tako i ja, mislim, nema zapreke. Znači, ovo te pitam jer sigurno sad mnogi gledalci se pitaju, tako da upravo moram i da te pitam iz njihovog ugla. Svatam. Također, evo, recimo i što se tiče ženskih frizerskih salona ili opšte kada je reč o ulepšavanju, moramo da kažemo da vi uvek ispod marame i svega toga ste i prelepo obučene i našminkane i sve ono što nemamo priliku zapravo da vidimo, odnosno mnogi. Iskoristit ću tu sad da se našalim u tom stilu. Bio je neki komentar na društvenim mrežama, blago vama ne trošite pare po butika, po frizerskih salona. Ja sam tu odgovorila, bojim se da nam treba duplo. Jer nama treba odeća, jel da, za vani, koja je hidžab i haljina i marama, i odeća, jel da, za te neke druge prilike gde smo sa našom porodicom, s našim prijateljicama. Tako da je to, bojim se, dupli trošak. Dobro. I tu smo onda predrasudu razbili. Ono što isto je bilo, da kažemo, interesantno jeste kada si napisala ja sam žena sa nikabom i naravno da ljudi misle da me muž naterao da se pokrijem ovako. Naravno, to je bilo sarkastično. I treba to i reći da si zapravo ti sama odlučila, a da si se udala kada si bila absolvent fakulteta. Meni je to uvek, mislim, koliko god ja to puta potencirala, to ljudi mogu da misle. Uvek će negde ljudi da misle. Ljudi mogu da misle što god hoće, ali ja od tuđeg mišljenja niti zavisi, niti mi tuđe mišljenje, što bi rekli, plaćaju račune. Ali odgovor na takvu neku rečenicu bio bi, nagovorite vašeg tinejdžera ili tinejdžerku da obuču podmajicu kad je hladno ili ti da nose normalne čarapice, zato što moje deca imaju običaj da nose one kratke čarapice, da im non-stop zglobovi zebu, ja se sad kao ljutim. Mislim, ja sam
već 17 godina pokrivena, tako da, elhamdulillah, ja imam stvarno podršku mog supruga u svemu ome što radim i mnogo sam srećan za tome, u tome zato što jednostavno on je, ne bih bila ja ovdje da nisam imala podršku i njega i svoje porodice na prvom mestu. A s druge strane, ne može vas niko da natera nešto što vi nećete i u čemu se ne osjećate prijatno, čim, svakako. To je smiješno, a na prvom mestu svaka muslimanka se pokriva radi Allahovog dželešanuhu zadovoljstva i šta ćemo onda za one žene koje su pokrivane kao ja, a nisu udate? Jasno. Šta je s njima? Jasno, dobro, tu si lepu paralelu podvukla. Da li si nekada imala problema, pošto si i fitness instruktorka, također imaš i vodič za zdrave navike, da, fit, telo, ishranu i sve to. Da li si nekada imala problema u smislu da ti žene ne veruju ili uopšte ljudi upravo zbog tvoje vere i na način na koji to promovišeš? Da smo nekim slučajem ovu emisiju radili 1950. godine, onda bi bila radio emisija i svi bi morali da veruju sa nama što pričamo na radiju. Ne bi vidjeli ni vas, odnosno tebe Branka, niti mene. Tako da ja stvarno ne utičem i to da će me neko da poveruje, ali u suštini iskustvo mojih klijenata koji broji, na primjer, 4000 broj mojih zadovoljnih klijenata. Na kraju krajeva ja kažem, taman da me vide i da sam najlepša, lepota nije prelazna, koliko god ti ja dala savjeta, ukoliko ih ti ne primjeniš, ja toga nema ništa. Znači, primjena mojih priručnika, tu dolaze rezultati, šta god da je. Tako da i profesor, kada vam prenosi znanje, vi od njega usvojite ono što vam je on preneo, ne na osnovu njegovog, jel da, izgleda ili ono što vam on pruži. Nisam stvarno imala problema, imam tu privilegiju da mi žene veruju, hvala Bogu, a svako ko ne veruje ima drugog nekog fitness trenera, nutricionistu ili da sluša, ne mora mene. Jasno. Ti često snimaš i video snimke gde si zapravo i sa svojim prijateljicama, da, koje nisu pokrivene. Da li bi mogla da kažeš da se tvoj život mnogo razlikuje od žena koje nisu pokrivene i po čemu? Pa ne bih rekla da se razlikuje zato što imamo iste obaveze. Znači, ja sam majka, supruga, imam posao. Imaš tri sina. Jeste, imam tri sina, znači vodim faktički tri svoja, da kažem, biznisa i ne vidim razliku osim toga što je, mogu da vam kažem, u nekim stvarima mi je možda čak i lakše. Sad, baš smo to u prošloj emisiji pričale, znači vi za svaku priliku morate da brinete ko će da bude tu, kako ćete da se sredite. Moj krug ljudi, ja tačno znam ko će da bude tu i kako ću ja da odem i kako ću da se, jel, da sredim i sve to. Znači, ne bih rekla, a jednostavno razumijem te žene i to su moje prijateljice i rodbina, jer sam i ja bila jedna od njih koja možda nisam bila u tom trenutku spremna da se odlučim za hidžab i one su možda u tom trenutku još nisu spremne, što ne znači da vremenom neće doći taj moment kad će odlučiti da praktikuju hidžab. Naravno, i najbitnije je razumevanje bez obzira i na veru. Ti si nam donala ovde svoje priručnike, evo možemo da pokažemo ovde i ovo ćeš da pokloniš našim gledaocima, možeš da nam ispričaš, pa je to čisto da znaju koliko su zainteresovani. 2021. sam izdala Ramazansku fit kuvaricu, to je plan obroka za ceo naš mesec posta. Naš post je vrlo specifičan jer mi od zore do mraka, odnosno do akšama, postimo bez vode i bez hrane. I zbog tog velikog odricanja u tom vremenskom periodu dešava se da ljudi odaberu nekvalitetne odabire namirnica kada treba da nastupi prvi obrok i da sam došla na ideju, osim što sam ženama olakšala, znači kod nas u Pazaru ima jedna poznata izreka koja glasi 30 sehura, 30 pita, zato što je stereotip i mišljenje da će pita najbolje da te drži siti ceo dan dok ti ne unosiš hranu, međutim ja sam htjela to malo da odem, da kažem, dublje u tu temu i da im dam alternativu, da ne mora to da bude pita, da možda bude nešto kvalitetnije, zdravije i jednostavno da im olakšam, da imaju unapred isplanirane ideje i poslednje godine sam dodala dodatak da ima i kalorijske i nutritivne tablice, tako da možda koristi svako. Možeš i ti da koristiš. Evo, možemo naravno da pokažemo i to nam je svima lakše, naravno kada već imamo šta ćemo da radimo, plan ishrane i sve ostalo. Pozivamo sve gledaoce da nam pišu na mail
150poklonet.rs. Ostavite nam vaše ime, prezime i kontakt telefona. Ukoliko ste osvojili, mi ćemo vas i kontaktirati. Zilka, hvala ti najlepše na tome što si došla u našu emisiju, na gostovanju, što si na sva pitanja odgovarala iskreno. Ja se nadam i da smo mi bili dobri domaćini. I te kako. Hvala vam puno.